da to što kažu ljudi koji su pričali dokle će biti Srbija do, ne znam, onoga... Karlova, Ogulina, Virovitica. I tako dalje, a posle su uzeli 10 miliona da ćute i da ne pričaju stvari koje znaju. Što oni proglašavaju izdajom i ne izdajom, ja pravo da vam kažem, smatram da je to uludo potrošen život i da čak nema neke doslednosti ni u nekom ludilu tu, jer ako si spreman da se boriš do kraja za neku ideju i da za nju pogineš i umreš u zatvoru, a posle toga kad izađeš iz zatvora primaš pare da ne bi pričao određene stvari, to nije čovjek koji možda daje moralne sudove meni.